Jednoga se dana Isus molio na nekom mjestu. Kad je završio, jedan mu je učenik rekao: Gospode, nauči nas moliti, kao što je i Ivan naučio svoje učenike. Rekao im je: ovako se molite. Oče, neka se sveti tvoje ime, neka dođe tvoje kraljevstvo. Hljeb naš svagdašnji daj nam svaki dan. Oprosti nam naše grijehe, kako i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje. Rekao im je: neko od vas ode k prijatelju oko ponoći i kaže mu: prijatelju, posudi mi 3 hljeba. Došao mi je prijatelj s puta i nema mu šta dati. A onaj iznutra odgovori: ne dosađuj mi, vrata su već zaključana, a moja su djeca sa mnom u krevetu. Ne mogu ustati da ti dam. Kažem vam, ako ne ustane i ne dadne mu zbog toga što mu je prijatelj, ustaće i dati mu sve što mu treba zbog njegove upornosti. I ja vam kažem, molite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Jer svaki koji moli, prima, i koji traži, nalazi, i onome koji kuca, otvara se. Ima li među vama neki otac koji će sinu, kad ga zamoli ribu, dati zmiju? Ili kad ga zamoli jaje, dati škorpiona? Ako, dakle, vi koji ste zli, znate dati dobre darove svojoj djeci, koliko će više Otac s neba dati Duha Svetoga onima koji ga mole.